Ja ljubljah vas. Ja ljubljah vas i možda još te nije u duši mojoj nesto svaki trag te kobne strasti. Al više neću da mutim vašeg srca pokoj drag. Ja ljubljah vas bez riječi i bez nade i trzah sumnjom strasti srca svog. Ja ljubljah tako iskreno i tako nežno da drugi toliko vas ljubi, daj vam Bog. Aleksandar Sergejević Puškin.